Jeste mi milo što ste došli. Ja sam vas gledala da znate. Ja, meni mi je milo što ja vas znam od davno, kad ste počeli prvu emisiju. Od tada? Od tada. Sve su tada gledali? Sve. Ozbiljno. Već kad nisam tu ili, na primjer, odem negde ili slučajno, ili sam bolesna. Dobro. I kako da počnemo? Tako je. Da počnemo kako god vi hoćete. A, kako ja hoću. Baš tako. Po moje. Po tvoje. E pa, dragi gledalci, evo spremamo ovde za praktičnu ženu. Sad ja spremam jednu tortu, voćnu sa jabuke. Jednu sam donela, jednu spremam ovde da vidite i vi. Kakva sam domaćica i tako. Baka Ljubica, molim vas, veliki aplauz. Nisam se predstavila, ja sam rođena na Kosovo, živim u Smederevo, imam porodicu u Smederevo, sinovi, snave, unučiki, parunučiki, sve, hvala Bogu. Sve to imate, sve. No, bravo. Samo da vam kažem da je baka Ljubica postala hit i velika zvezda u proteklih koliko meseci? Nema ni 4-5? 4-5 mese, nema toliko. Jel znate vi? Gledate je već? Gde je pratite, na čemu? Na TikToku je pratite. Opa, znači baka Ljubica ima na TikToku, ima na YouTubeu i ima na Instagramu. Beskreno simpatično, je li tako? Ja nisam htjela, stvarno, bilo me sramota, stara sam žena, da ja da se peke, ali moj unuk je tako teo i nisam htjela mu pokvarim želju, ajde. I ono, uspeli smo. I to tako lako? Ja sam čula da imate silne neke pratioce tamo. Ima, ima. Ima u Srbiju, ima u svih gradove, a ima i po inostranstvo. I tamo vas gledaju. I Makedonci. A ja pevam makedonske pesme, a Makedonci samo navijaju. I ja! Evo, pogledajte. Baka Ljubica, 90.000 pratilaca već ima. Eto, još malo. Znate koliko to treba nekome da dobije? Ali znate zašto? Zašto? Ja sam prosta ko pasulj, ali ja sam slobodna. Ja pričam normalno, prirodno, kako sam rođena, ja tako pričam. Ne folirate se ništa. Ne tepam gramatiku, ništa, ne, kako znam, tako, teram. Bravo! I tako je. Nigo se sviđa. Tako je. Jeste pravi narodski čovjek. Bravo, baka Ljubice. E sada, vi tu nešto radite, a onda dođe unuk i krene da vas snima. Aha. I vi onda to posle, jel gledate nekad? Pa nekad gleda, slušaj, ja imam telefon pros, sve prosto kod mene. Tako i treba. I oni imaju sve ovo savremeno i pametno, a mene pamet si čitao. I oni, kad mi pročitao, kad mi čitao te poruke, ti, kako se zovu, pratioci. Pratioci, da, da. E, oni kad mi čitao, ja da, kad ne mi čitao, ja ne znam ništa. I ako ja radim to, ja nemam pojma. Ne bi ni znali što vam pišu, ali sve vam lepo pišu. Aha, sve lepo. Pa čitao mi komšike, čitao mi unuci, unuke. Koji kao stigne, taj mi čita, ja nemam pojma. Tako mi čitaju. Aha. E, čekajte. Kad ste pomenuli Makedonci kako pevate makedonske pesme, ja sam čula da vi volite da pevate. Voli, voli. To sam volela od deteta. Stvarno? Aha, nije mi se ispunila žele, nisu hteli roditelji da mi da. Oni me tražili u Niš da mi školuju glas. Ali oni, moj otac, ja sam jedna, nemam braću i sestre. To jednu čerku imam i ona pevačica, znaš u to vreme kako bila. Da. A da sam bila pametna da se sakrim i da pobegne, sad bi bila stvarno zvezda. Nego moraš da slušaš, da poštuješ oca, majku, babu, dedu, da ne brukaš nikog u familiju. I onda vi zbog toga niste otišli da postavite zvezda. Posle sam, znaš što postigla, ja se ne stidim, šta me briga, ja pričam što je istina. I posle sam sad u zadnje godinu dana, 18 godine sam bila u Požarevac, čuvala sam babe, dede, menjala sam pampers, ja se ne stidim, ali časno i pošteno. Tako je. Nikog nisam ukrala, nikog nisam slagala, nikog nisam prevarila, ali časno i pošteno sam prevarila. A da li to onda sad savjet mlađima? Da, ipak ne slušaju baš sve roditelje ako imaju neku veliku želju da nešto da urade, kao vi što ste htjeli da pevate. Da, slušaj, to je drugo, a sad, hvala Bogu, i ne slušu. Istina živa. Ali, znaš što bi ja preporučila mladima? Što? Mladi da mora da se, da poštuju starije, oca, majku, babu i dedu, i svekri, i svekrvu. Recimo, vidi sad, na primer, moj primer. Ja sam se mučila, kuću smo počeli od temelje.
I mučili smo se, mučili, uradili, stekli, dobili. I sad deca svaku svu kuću, svako sa svu ženu, porodicu, ne plaća stan, ništa, ne, sve uslove ima za život. E, sad ta snajka kad dođe, ne može da bude pametna odma, pa da ona preduzme sve po njeno. Ne može. Kad se taj svekar i svekrva mučili, pa čuvali to dete, pa ga školovali, pa u vojsku su tad išto i u vojsku išli i spraćali, pa oženili, pa ga doveli do taj put i sad god jedan put oni nemao nikakvo pravo, a snava ima pravo. I jeste istina. E, to ne razumem nikako ljudi u njega. Tako je. U pravu ste potpuno. Da dođe odjednom kao da ovo pred ništa nije bilo. I ja kažem, ona ne može odmah, zato je si rasturao. Ona kad dođe, ne da pametnuje mnogo, da bude pametna, nego da sluša, da poštuje i da čeka godinu dana, dve, slušaj, radi. I kad prođe godinu dana, dve, malo stekneš, vidiš narav kako ima taj, pa kako ima taj narav, pa tako se ponašaš. Pa onda kad dođeš ti u prilici, onda kaži nešto. E, kad mu prolježeš slabu tačku, e, kad mu prolježeš slabu tačku, onda posle ga ti okreći kako hoćeš. Ali ne možeš odmah. Tako je. Ne može odmah. Tako je. A ne odmah. A ne odmah. Samo što došla odmah ona da komanduje. Pa ne može. Ne, može odmah da komanduje. Prvo da malo, malo, kako su to mudrosti bile prave. Jeste. Mi danas ništa to zeme. Nešto odmah nešto hoćemo. A sad oni pametni, školovani, a vi su prosti, glupi, mane moj. A što oni imaju praksu, iskustvo, to oni nema nikad. Tako je. Istina živa. Nego sluša vas, vaš unuk. Sluša, bre, sluša, sak sam mu rekla da renovira kupatilo da se ženi. A jedan mi se unuk oženio. Jeste li? A Miloša. A sad 26. maja bila svadba. A 30 godina imao. 30? 30. A s koliko ste se vi udali? Ja u 17 sam se udala. 17? U 19. Dragana sam rodila njegovog oca. Si video? A ti ništa? Ali za to sad ja, unuci, paraunuci, svi stigli na vreme. Svi? Da. Koliko imate unuka? Unuka imam 8 unučiki, 5 unuki i 3 unuka. A imam 6 paraunučiki, 1 unuku, a 5 paraunučiki. Pa bravo, ste vi bogati. Prebogata. Pare, gdje se pare, bez pare se ne može da se živi. Mora da radiš, da zaradiš, da bi potrošio. Tako je. Ali, ja mislim, porodica je na prvo mesto. Ja tako? I slažem se. Ja kad mi se skupio svi, kad dođu, meni mi je milo, ja što rekao moj pokojni dan, kad bio živo, ani kad dođe na rođen dan, pa ja, on kaže, ajde Ljubo, ajde jediti. A tek Dragan veseli sin, kaže, ma mama, kaže, se najela, ona neće da jede, samo kad smo se skupili svi na okup. Bravo, e, baš je tako. E, baš je tako. A znači, ovaj sad unuk neće se ženje, već koliko ima godina? Hoće. Pa ima i on 28 godine. On je već zakasnio onda. Zreo za ženitbu. Zreo kako nije zreo. Ali mislite da je bolje da se ženimo i udajemo mlađi ili stariji? Ma slušaj, tu mora se nađe neka, ajde, ne mora da budu mladi, neka malo prožije. Ali od 20 godine oni gubi vreme. Gubi vreme. Evo sad, ja to kažem, to je moja mišljenja, ne mora da znači. Naravno. Ali, na primjer, kad oženi se u 40 godine, a ima i neki u 50, i kad odvede dete u školu, šta će kažu? Je li ovo je otac ili deda? Ko je? Eto, vidite? Za to treba se ženu i vas udaju malo mlađi. E, čekaj da vas pitam, a je li ima unuk devojku bar? Ma ima devojke koliko hoćeš, nego neće se ženi. Znate šta, vi da mu izaberete. A, on mi kaže neki put, da me zezo. Kaže, baba, da mi nađeš ti neko devojku. Pa to. Pa ne, a znaš što mi još rekao, šta da ti kaže nešto? Šta? Da pravi emisiju, da dolazi u devojke, 10 devojke i 10 momaka i da dođu kod mene, imam dvorište veliko, i da dođu i ja da ga učim kako treba da se oženju, da se udam. Bravo. Slušaj. A ja kažem, Marko, moje dete, pa oni ne slušaju majku, pa ne slušaju voca, ni babu, ni dedu, ni ujka, ni tetku, to je najmilije, najrođeno. Ti slušaju oni tebe, Marko, i mene. Ko smo mi vas da slušaju? Nema toga ništa. Ja bi vas slušala dan i noć. A, pa to jeste. Jeste, da znate da bih. E, ovo me podsjetilo, ovako je moja baka vezla. E, to sam tebi donela. Ma nije valjda. Aha. I čekaj, još nešto. E, čekaj, a sad mogu da otvorim? Može. E, i tu pitu, to sam razvukovala pitu razvučenu. Kod nas u Kosovo kažu vitka, a ovde kažu savijač. I ja, ovo sa sirom. E, a ovo sam ti mljenica tebi donela. Ti, eto, pazi da ga ne... I evo ti ovo.
Ovo je Marko, ovo je slikao majice. A ovo sam ti ja, moja slika što mi Marko slikao velja, to figura. Čekajte, moramo sve po redu, sad ću prvo ovako. Što se ovog tiče, od ovoga ja lepši poklon ne mogu da dobijem. Pa to je ručni rad, to sam ja vezla, plela, to je ručni. I to, slušaj da ti kažem, ti sad da kad pereš, da štirkaš, neće, to sam ovim neću. Nego ti vlažno, vlažno ga operi. Kad ga opereš, pa vlažno ga opeglaj. I ono će bude dobro. Da štirkaš, ti to nećeš. Odmah mi je rekla i znaveš. Pa neće, ono je svako mnogo dobro. A da vam kažem, moja baka je sve ovo radila. Ja, nažalost, to više nemam ništa. I tako da će mi mnogo značiti ovo. A si gledala ti što sam iznela ja ručni rad? Nisam. Joj, koliko gledoci imali za to. Kako ne? Zato što to sve podsjeća. A zovu me i stalno me kažu da ponovim ponovo. Da. I ću ponovim. E, kad ponovim... Da mi daš broj telefona. Hoću. E, da mi daš kad pođem, mene mi daje broj telefona i ja ću ti kažem kad ponovim, dok bude lepo vreme, posle kad je kiša, da mogu napolje da izlazim. I vi ćete da mi javite. Hoću. Ma, bravo, imam novu drugaricu, blago. Sigurno. Da vam kažem, meni je jako drago što sam vas upoznala. A hoću da podgriješ malo, da ladno. Hoću, boga mi, ladno, ali poješće se, ne brinite vi. Znate, vi mene podsjećate, moja baka je bila tako... otvorena, jako, što na umu, to na drumu, mnogo sam je voljela. I ja sam tako. Mnogo sam je voljela, imate sreću što imate ovako unuke koji mogu da budu sa vama i da uživate. Unuci mi stvarno dobro. Bravo, svima. Kako ima po svijetu, oni su super. Blago sve, kako ima po svijetu, oni su super. Slušaj, da počnem da radim. A može. I tu je šećer i orasi. A orasi to si izmeša. Dobro. A ovo kažete majice. Majica, to je moj lik. Ja kažem, Marko, Marko, zašto si? Zašto si mene slikao? Jao! Pa ovo je majestralno. A vi imate čak i majice sa svojim likom, imate i ovdje figurice. I torbice. I torbice? Ma nije valjda. Da. I ja kažem Marku, Marko, što si slikao moju sliku, kući ti kupite i majice staru babu. Treba si nešto mlado, neko mlado da slikaš. Kad smo otišli, prvi put sam otišla u kuću lepote. Prvi put sam, nikad nisam se to, nikad, evi sad nisam ko su da prvi, baš me brinu. I odveo vas. I slušaj, i odveo me Marko tamo. I sad ja... Kad mi uđe kako kuji zađe, svi moje majice. Kuku, reko vidi, oni svi moje majice. Ja kažem, ne moje Marko, ne mi. A kosa kakvu mi napravili, ja nikad ne da sam. Jel ima tu snimak kada je baka Ljubica bila tamo kada je išla da se ulepša? Ima, molim vas da vidimo taj snimak. E, ajde, ja moram da radim. Vi, to ste izdubili jabuke i sad stavljate unutra. Dobro, dobro, dobro. E, vidiš, to su jabuke i ti napuniš. Ovo je najlaka torta, a dobra je i za brzinu, kad ti dođe u gosti za čas. Jel' tako? Ja sam čula i da ove majice i sve što vi to u humanitarne svrhe dajete. E, da, da, jest, jest. To je istina? Jest, istina. Ja zabrvi da kažem. Ne znam što da kažem pre. Da vidimo, Tamara, pusti nam. Usne su mi medene, a oči mi zvezde male, poljubi me vrale. Ja sam mala bosačica, najlepša sam devojčica, znaju moje ime, čak i preko Drine. Šalare mi šalare. Pa maestralno, evo kako nam je. Čekaj, vama su tamo mnoge umotali, lice su vam nešto radili, svašta. Sve, sve komplet, ja to se ne razumem. Ja ga kažem, ja prvi put ulazim, nikad nisam bila ja tu, kak' će, idem dam pare ja za šminki. Samo vam to fali. Nikad u životu nisam se šminkala. Vidi, ne pušim, ne pijem, ne se šminkam, ne kupujem neku garderobu, bog zna šta, nešto. Normalno sve. Tako i treba, ma nego šta. A više gledam za kuću i za decu. I za decu? Ne, za decu. Pa da. Više gledam za taj. Nego kako. Da vidimo, i možemo još neki snimak da vidimo svašta imate. Samo ukucate baka Ljubica gdje god napišete. Marko, ovo ono je ručni rad. Matu, ima da budu srećne. Ako ne shvatim, neka radi što ću. U braku kad uđeš, nema odmah da se praviš pametna. Nego čuti, slušaj, slušaj, slušaj i čuti, pravi se ludo da ne razumeš. Kad prođi malo vreme, pa vidiš, nađeš mu cake, nađeš mu... Pa onda ga ti posle njega zadaš... Upravljaš. Da, upravljaš kako ti hoćeš. I to je tako. I sad kad je on ljut, ti popusti. Ja kad vidim da je ljut, ja čutim. E, kad on popusti, onda ja posle, na sad.
najbolji savjet koji smo mogli da dobimo. Je li to istina? To nisam znala što snima. Nego ja, došli neke devojke i neki momci došli i oni stalno dolazu, ti drugari. Dovodi stalno? Ja skuvam kafu i otidem da pijemo kafu. I ja, oni kaže, aj, posavetuj ove devojke malo, kaže i nešto. I ono ko bez veze. Onako sam pričala, ja mislim ne snimao. A on bio snimao, pa pustili. I sad neka druga televizija uzela reklame. No nije valjda. Sram ih bilo. Ne, pa zašto sram, neko uzme. Pa nemo, vi ste zvezda, to je vaše. Da, neko uzme pre. Neko uzme pre. Svaki čovek koji je normalan i pametan i nema nigde ništa, on počne od nulu, ali se bori. I koju želju ima, ako se bori, on će da ostvari tu želju. Istina živa. E, sad ćeš, draga moja, ovo da staviti da se peče. Da se peče, kad smo napunili. E, da. Da se ispeče, posle patišman i šlag i gotovo. Dobro. Evo ga. Da se peče. A ovdje ću da iseče. Može ovo? Može, može. Pa ovo, a iseči, pa posle podgreji malo, pa daj svima, on nema mnogo. Taman ćemo za svi. Gde ti ovaj papir? Evo ga, evo ga. Evo ga. Evo ga. E, može tako. E, i to, znaš, ja gledam stalno. I znaš, nekad mi žao, kad vidim, on je dao dve, tri proba, a vi ostali, zašto došli ovdje? Pa svi treba da probam. Nije bukno što, ja sad, zvuče sam prilila, ona možda se isvrnula. Nije, dobre, ne brinite. Zgre. Znači, po neko probao bi ostali ništa. A što ima kad probao? Sad će svi boga mi da probaju. A ti kad hoćeš, kad se čujemo, ja dolazim kod Marka često, dobro. A ću ti napravim, ću ti donesem. I joj, pa ona kaže, ja ću da ti da, meni će da donese posebno. Jao, joj, što sam... Počasmovana. Da vidimo, čekaj, ti ima još nešto da kažem. A neko samoću, a ja i ti mali, da živimo noću. Neko voli knjigu, a neko samoću, a ja i ti mali, da živimo noću. Čekajte. Od Viki. Kako je to bilo u ono vreme? Pa kako bilo u to vreme drugačije, mnogo bilo drugačije. Tad ne malo da se kupuje ko sad bluze, suknje, sve što hoćeš. A tad sve žene plele, bluze plele. Štrikalo se plelo, da. Štrikale, pa imala ove kokice, neko bošče tkale, pa ove suknje ko fute se zvale. I to tkale. Sve se tkalo, sve se radilo, ručni rad, vezle. A ili se gledalo kada se birao ko će koga da ženi ili ude, ko zna šta to da radi? Ili se to nije gledalo? Ne, tad se gledalo. Tad se gledalo, slušaj. Tad se gledalo, one pare ne mali, plate ne mali, narod živeo čisto, prirodno od selo, od poljoprivredu. Što napravi, to ima. Da, to je, samo od poljoprivredu, čisto. Rijetko ko ide otišao neki u Beograd, neki to je u cijelo selo, dva, trojice da su otišli. Ali, tad se gledalo bogatstvo u stoku, koji ima stoku. Zato su to zvali blago. Da, koji ima njive, livade, bašte lepe, sve, to se tako gledalo tad. I tu da može da živi kad ide, da ima što da radi, da ima što da jede. Ako nema, što će radi, a što će jede? Jeste, da, da. I tako bilo. E, onda se gledalo, sad, na primjer, ti imaš ćerku. E, sad ja tebe poznajem, znam tebe, tvoju ćerku, znam porodicu, znam familiju, znam sve. E, sad ja čuo sam neki momak ima dobar i ja ti kažem, ej, tvoja ćerka, da ide, tu da se uda, tu je dobro. Znaš, e tako, pa ona je onda preporučio ovoga, pa ona onog i tako su davali pre. A još pre, dok ja nisam bila rođena, možda upre, pa tad bilo još gore. Tad ti dovede devojku, ti niti je znaš, niti je poznavaš. Ništa. Kad tvoj ti dovedu, taj ti je. To ti je, što ti je. Aj ti je, što ti je. Aj dobro, ali niste sve... Ali nisu se razveli. Nisu. Kaki bili da bili, da se voleli, da li nisu, ali deto siročki nisu ostavili. Da, da, da vas pitam, kako je vas izabrao? Ili vi njega? Ne, ja sam posle bila malo u drugo vreme. Mi smo se videli dva puta i treći put smo se uzeli. Mi nismo imali vreme da se upoznavamo pet godine, pa posle pet godine pa se rasturimo. A ne! A ne! Mi smo se odmah uzeli, dva puta smo se uzeli, treći put smo se uzeli i onda smo rodili tri sina, napravili smo kuće. Srzili smo se, posle, samo mi žao što otišao mlad u 53. godinu. A, mlad. A o srce mu stalo. E, to me duša boli. Verujem. Koliko puta sednem na terasu, pa pogledam na kapiju, čini mi se ko da će da dođe u neku stranu. A... Eto, to mi je mnogo teško. Verujem. Ali šta da radiš? Mora tako da bude i gotovo.
Eto, ali vi se niste preudavali. No ne, dostavim ja moju decu, Bosaču. Moj sin Dragan, njegov otac, mi rekao, kaže, mama, ti si još mala, 50 godina ja si mala. Ako ti nađeš čoveka svog života da budeš ti sretni, mi će budemo sretni, nemoj zbog nas. Mi će dolazimo kod tebe, ti će dolaziš kod... I sam si tada rasplakala, kažem, sine, hvala ti. Ali mama ne može vas. Ja sam Boga molila da mi da Bog muško dete, pogotovo Dragana. Jer moja majka ne rađala, tetka ne rađala, strina ne rađala. I sam mislila, ja neću rodim. I ja sam jedva čekala da ga rodim, mislila da ga ostavim. Bože, me sačuva, pa ni uludilo. Ne. I pa nisam ne, rekao, sine, nikad mama, samo smrt može da ne razdvoji. Ništa drugo. Evo, sad sam su unuci, oni dođu, moj Marko ima me pita, babo, ti treba nešto ti kupim u prodavnicu, pomogni mi. Poštuje me, volju me i Marko i Jova i svi unučki. I svi vam dolaze. Sad smo bili na rođendan, svi se skupili na rođendan kod Mariju. To je para unuči. Andrijana, Anči. Anči. Babina Anči. I svi došli. I njoj sam pravila tortu. Ali tu tortu da ti kada, to je jednostavno, još bolje. I tu sam mu napravila tortu, pa sam mu kupila lutku, pa sam mu stavila na tortu lutku. Dobro. Dobro, sad da vidimo da ne pobrkamo. Sad mi ti mene daj u nešto, proključi vrelu vodu. Vrelu vodu, hoću. Da, vrela voda. Hoću, a za šta nam to treba? Šta nam to treba? Da vojde umutim patišman sa vrelu vodu i šećer. Sad mi, koliko jaja sam bila? 7. E, 14 kašike šećer, treba još šećer. 16 kašike voda. Samo toliko? Samo malo. Pusti, pusti, pusti. 4, 5, 6, 7. A pusti da ima malo više, ako preskoči će prosipemo, ako ne smije. Ja božu koliko su oni bili svi pametniji od nas uvek. Pa ne, stvarno. Mnogo filozofiramo mi danas, jel da? Pa šta znam, tako vi vrebe. Vi se učite jedan od drugoga, koji će bolje. Evo ga, stavila sam vodu. Hoćemo onda šećer unutra. Čekaj da vidim koliko ima, pa ću dodati. Pa ćemo da dodamo. Ajde. Ja, što je meni s vama lepo da vam kažem. Mogu li ja da dođem nekad kod vas tamo? Može, tri. Moš, ako moraš. Ovde nam je brašno, imamo li šećer? Evo ga, našla sam. 9. Ne, 8 komata jaja. Na jedno jaje po 2. Evo, ovo već vri, može sada. Ja treba da se doda ovde voda, jel? Tu da je stavim. Ne, ja ću da izbrojim kašik. Ali vrije, čekaj. Da, evo ga. I breskvice. Tu ide maz, pola kilo šećer. Ja, to je dobro, pola kilo. 3, 4, 5, 6, 7, sad dvojim 8, belanca od žumalca. 9, 10, 11, 12, i brašno po potrebi. 13, 16, dobro. Slušaj, pa kako čujete ja da izmerim 14 kašike, na primjer, brašno ili šećer, pa ti mora uzeš kilo. Pa ako ti ostane, će ga potrošiš. Tako je, da. Evo sad smo vas vidjeli tamo kako pravite isto i kad vas je snimao tamo unuk. Aha, e, čekaj. Može, može, čekajte ovako. Evo može još. A, nisu ni uključili? E, vrtela bi ja cijeli dan. To. Zapati Španj. Hoće nam trebati neki pleh? Pa boga mi da ne bude ovo malo. Malo? Ako naraste će ga pre... Krenemo od njih, pa onda ću dalje kod ovih. Ajde. Evo, ajde. Rekla baka Ljubica da smijem i vas. Evo ga, muši. Tako. Evo. Rekla baka Ljubica za sve da ima. Njoj žao kad samo po neko dobije. Ajmo. Pa, dalje. Evo i ja ću, boga mi. To. Neće se slučiti. Dobro, tako je dobro. E, tako, to je dobro. Evo ga. Čekaj, da će da ih treba možda opet. Nekada stoji tu. E, može. Pa ću obrišemo. Ma, nego šta. Čekaj, sad treba isto...
16 kašike brašna. 16, opet. Da brojimo, evo ga. Je li ja smijem da pitam baku Ljubicu koliko ima godina? Čekaj, ne znam, a? Nisam čula. Koliko imate godina? Čekaj, jednu sam postavila. 73-74. Svaka čast. Svaka čast vama. Moramo sad da ćutimo, da ne zbunimo. 16. To je to. Dobro. Opa. Ovaj prašak za peciju. Ide ceo jedan tu. To je mnogo, mnogo. Mnogo, malo samo. A celo? Ne, ne, mnogo će. Mnogo, dobro. Ono se podine pa se posle spušti. Dobro. E, čekaj, ali ću malo, moram malo. Posle ću s kašiku. Bravo. Samo malo, tek toliko. Malo, da. Dobro. Jeste probali vi? Niste probali, nego ste pojeli, boga mi. Domaće i sir, sve. Kao nekad ono, iz davnina. Tako je. Super, hvala baku Ljubicu. Baku Ljubicu, šta biste vi pitali? Evo, i slobodno, uzmite mikrofon samo. Ja bih pitala baku Ljubicu za ova jaja sad i ovo što je mutila, pa je stavila vrelu vodu. I zato je dobila toliko veći nivo nego kad staviš. I brže, brže se stavila. Jel' tako? To se zove pare na tort. To je starinska, to je baš starinska. To babe stare još pravile. Da, da, ja sve čuvam to. Da, da. Ali evo, vidim, sam pokazujete taj recept. Daj da vidimo ove jabuke. Jabuke, sad ću da izvadim jabuke. Da vidimo da su ispekle. Jesu, jesu, stavila sam ja to na jaku ispeklost. Evo ih. Ali ću da... Čekaj. Ne, ne, nekak još malo. Još malo, još malo. Još malo? Još malo. Dobro. Neke još malo, nisu baš meke. Tvrde su. A Marko što mi kupio, baš bile meke. Znaš, ovdje je tamo. A ove su tvrde, nisu neke. Ove su tvrđe. Da. Sačekaj ćemo onda još samo malo. A šta je onda ovo ovde? To je šlag od uzgor. Kad se ispeče. Ali mora da se ohladi, pa onda ćeš to i ti, ako ne stignemo, ako se završi emisije, ti ćeš pokući. Pa tako je. A ne mi ovde nešto izvodimo. Fingiramo. Baš tako. Mogu ja sad vas da pitam još nešto, baka Ljubica? Pite, samo pite, slobodno. Tako je. Vi ste tamo pričali kako to treba u braku da izgleda. Da ne može odmah sve da se kaže i tako dalje. Je li to istina? Istina. E sada, šta se dešava kada muž, evo može ovako, kada odlazi od kuće pa ga nema, pa ode u kafane, pa ovo, pa ono, šta žena tu da radi? Pa šta ti da radi? Jesi došao, dobro si došao. I sad ovaj ga, sedi, popite kafu. Jeli, gde si bio do sad? Znači, prvo dobro si došao, a onda uz kafu. Pa polako, uz kafu, polako. Kaže, a gde si bio do sad? E, bio sam tu i tu. Ako je opravdano, negde bio dobro. Ako nije, onda mu kažeš, jeli bre, šta ti misliš? Da sam ja budala? A ja ne znam gde si ti. Tako je. Znači, sve po redu. Tako se radi, a ne odmah. Ono tu da svrata i ti od ovuta i jete, tu što će da napraviti, samo se pobijete. Istina, istina. A kad lepo sas lepo, malo sas dobro, čekaj polako. Pa kad ono vidi da si pametna, da si fina, pa i on će popustiti. Neće više toliko ni da ide po kafanama onda. Znaš, ima pesma kada, ono pesma kada niko nije... Kako biše da je pesma sve zbog tebe, zbog tebe sam i kafane ostavio. Je tako, a to u stvari zato što je ona taka bila. Ima pesma, samo sad ne znam baš tačno kako biše. Tako je. Ne, ne, kaže, zbog tebe sam i kafane ostavio, sve ostavio i društvo i kafane, sve zbog tvoju ljubav, zbog njenu ljubav. Znači to je to, ljubav, pažnja, sve. Pažnja, sve. A mi odmah sa vrata da se bijemo, da se... Držne, daj i onda šta će. I tako je. Možete da dođete malo ovde. Puno ste mi tamo, samo da kuvate. Daj da sipem ovo, da se peče, pa ja... Ne, hoću još malo. Da mi vas čujemo kako pevate. Da vi nama nešto zapevate. Pa daj da sipamo, da ne se pokvari ovo. Aj prvo da sipamo, pa onda da pevamo. Ajde da sipamo, pa sad, koliko ti se ispeče, nek se ispeče. Ma, tako je, bravo. Upravo tako. Nek se ispeče, koliko se ispeče. Dobro. Evo ga. Dobro.
ću da... Uće, pazite samo, da? Što ja da vam pomognem? Ajde ti. Jel može preko toga svega? Sve, sve. Gledaj u sredinu, da ne ide na kraj. U sredinu, sipa u sredinu. Što više u sredinu. E, tako, e tako. Evo ga. Dobro. Dosta. Bolje baci. Ti skipe. Oće, Boga mi će iskipe. Daj još neko da vratimo. Da vratimo neko. Ma brzo ćemo je, ovako. Daj. Da vratimo ovde. Mnogo je. Mala je ta šerpica. Jeste, ova neka malecna. Tako. I sad to vraćamo nazad da se zapeče do kraja. Ne, sad će se ispeče do kraja. Da. E, tako. To je kao tufahija torta. Da, rješimo bolje ovo prvo. Eći. Obriši. Evo ga. To je to. I sad ćemo se nazad staviti. Ja ću to, nemojte vruće. Vruće. Vruće, ja ću to da stavim. A čekaj da operem prvo ovo. Ništa vi ne perete. Sve mi ovde peremo. Daj da danas stavim prljavo. Vi ništa, ne. Danas ne morate ništa. Tako. Jel pomažu vama vaše stajke? To ja vas zapitam. Pomažu. Stajke, unuke i svi mi pomažu. Svi. Evo i Ajvar kad zove. Evo sad je da nas pravi stajke, unuka pravi Ajvar. Ja i nisam. Ajvar, sve same prave sad. Vi malo da budete da odmarate, budete vi malo kraljica, a ne samo vi da radite. Tako je, bravo. E, tako. I sada ćemo da izvadimo onda ovu koja je gotova, ali hoćemo, što ste napravili već. A, čekaj da ja vas pitam nešto. Jer tu nema neka muzika, nema. Ne, ja pevam, ali bez muzike. Ne sa muzikom. Nemamo muziku. E, bolje. I bolje. Bolje. Eto, vidiš. Tako, aj, posle tu ću i sečeš. Evo ga. I ja ovaj piše i PŽ kao praktična žena. Kakva čast je ovo. Znate li vi, baka Ljubice, da se na ovoj sceni, odmah iza tu, znači iza ovog zida ovde, ima pozornica i tamo se snima ona, ako ste gledali onu emisiju, Nikad nije kasno. A kako da ne, pa stalno gledam. E, ona vam se snima tu iz ovog zida odmah. E, moj zrak, pa i Marko teli da me vodi u tamo. Pa nisam tela jedin. Što? Pa šta ću ja to? Imate vezu da vam sredimo, da vas odvedemo. Pa vama i ne treba veza, vi ćete biti glavna zvezda tamo. Neka, čekaj malo, polako. Čekaj malo, ima vremena, polako. A, kad se vidi? Kako se zove u engleskoj... Što je pobedila na onom Voice-u ili kako se zove? Susan Boyle. Irkinja ona, jel? Susan Boyle. E, mi ćemo dobiti našu Susan Boyle, sad ćete da vidite. Baka Ljubica će biti srpska Susan Boyle. Narodno, veselno. Čekaj da se setim koju. Ljubavno. Ljubavno, naravno. Nije greška, već namera moja. Odavno sam napravila plan. Ukradoh ti maramicu da napišem tvome srcu. Kod mene dođi da ti dam. Kad bih teo na put sa mnom, ne znam što bih od radosti. Ja bi s tobom putovala sve odavde do večnosti. Nisam mogla da odolim srcu. Zbog pogleda i osmeha tvog, zato sam je i ukrala, da bi na njoj napisala tvoje ime do imena mog. A vi ste teli celu? Nisam celu, kažem se to. Kaže, niste htjeli celu, jeli? Hoćemo mi još. A pa ne, sad prekinuo gotovo. Ali može neka druga? Može druga, samo prvo da čujemo kakva je torta. O, a uživa gospođa. Jede, sluša, muziku Milina. Milina? Milina. TikTok.
Kakva je torta? Ona je žena sa iskustvom, sve što uhvati, sve joj ide. Ovdje ste stavila jednu kašiku, ali kako da bude brown, a vaj da bude žuta. Odlično je. Pola-pola da bude. Da bude jedna žuto, a jedna bude brown. A, može i tako, dobro. Može kako hoćeš. Tako je. A kakve mudrosti sve ima? Fantastično je. Od nje stvarno čovjek može da nauči sve što treba. Jeste. Mnogo danas filozofiramo. Da, i mladi i stari. Istina. Definitivno. Tačno, tačno. Imate li što da pitate? Vidim da vi nešto ste... Pa neću ništa. Ima i gore posle neka ide mikrofon. Nemam ništa da pitam, slažem se sa svim tim mudrostima. Stvarno ste u pravu i želim vam da ste živi i zdravi još 100 godina i da još toliko budete zvezda TikToka, da uživate, da ste tako veseli i raspoloženi, eto. 105 pa opet. I može gore, je isto neko tražio mikrofon. E, ovako, ja mislim da svaka porodica treba da ima ovako baka Ljubicu, da ju veseli, kuću, decu, sve, da danas malo edukuje i da uživamo. Stvarno divna jedna baka, predivna. E, sad, pošto svaka porodica nema baka Ljubicu, ja sam imala čast da sam imala baš jednu ovakvu i zahvala sam Bogu na tome, ali pošto nema svaka porodica, hvala tebi, Marko, što ti sada činiš da svaka porodica može imati, ba bar na ekranima. To je zahvalje. Hvala ti, Marko. Da nije Marko, ja ovo ne bi radila. Dobro, zato imamo naše unuke, jel tako, djecu sve. Bravo. To je Markovo delo. Neka je. I da hoćemo sada da za kraj čujemo onda još jednu novu pesmu. A čekaj, a može neka kosovska? Može kosovska, može. Gusta mi magla padnala. Može. Gusta mi magla padnala, lelo padnala. Ni stoj mi ravno Kosovo, lelo Kosovo. Ništa se živo ne vidi, lelo, ne vidi. Samo jedno drvo visoko, lelo, visoko. Pod njega sedi devojče, lelo, devojče. Ono mi šara jeleče, lelo, jeleče. Koliko je zvezda na nebu, lelo, na nebu. Toliko je šara na jelek, lelo, na jelek. Baka Ljubica! Nećemo kecanju, ne treba nam kecanju. To je sretno nije. Ne treba. Dobro. Dođite ovdje da se poklonimo. Samo za vas, za našu zvezdu, Baku Ljubicu.